Po igri, poštovani gledalci, u narednim minutima moje mlade, talentovane gošće Maša Kešelj i Dunja Milovanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Novopazovčanke, jeste se naspavali ili bi mogli još? Mogli bi. Volite da spavate? Da. Dobro, u pitanju je Beogradski igrački centar, postoji 11 godina, vi ste zadakmičile i osvojile prvo mesto, svaka čast. Hvala. Dunja, šta se igra? Šta se vežba? Pa break dance, show dance, freestyle, hip hop, jazz. Sve to se igra? Da, tako. Dobro, lepo. Mašo, kako je bilo na takmičenju? Super. Ste lepo igrali, šta ste igrali, kako je bilo? Pa super. Mnogo mi se sviđalo je. U Beogradu, ili tako? Hala sportova? Da. Je li bilo još učesnika? Jeste. Jeste se družili međusobno? Pa nismo. Niste nešto? Niste imali vremena? Vi ste samo odigrale, igrale i otišle? Da. Dunja, 13 igrača samo ima, ili tako? Da. To je jedan dečak, šta su dečaci, ne znam, nisu zainteresovani za igru. Da. Šta oni vole više od... Pa... Folklor? Pa neki vole folklor, neki futbal, košarku, svi vole nešto različito. A ostale devojčice, jel ste s njima razgovarale, ste ih pitale da dođu i one da igraju? Ja sam pitala cao moj radar da se idu na folklor. Mašo? I ja sam, moje par devojčice iz mog razreda ide na odbojku, par na folklor, pa na košarku. Nisu zainteresovane za igru. Evo da pozovemo sve dečake i devojčice da se jave u Ribarevu 35 u Novoj Pazovi. Kako smo rekli, dva puta? Dva puta nedeljno. Subotom i nedeljno. I kako se družite, jel Zorica? Stroga? Nije. Nije, jel Zorica igra sa vama? Da. Dobro. Kažite mi šta još volite sem igre, kako provodite svoje slobodno vreme, jeste na kompjuteru? Ja ne, mene kompjuter ne interesuje. Nekad kompjuter, nekad igra, nekad plesama, ovako. Šta voliš, Mašo, na kompjuteru? Igraš igrice? Da. Jel si malo više na kompjuteru ili malo na kompjuteru? Pa, kako kada. Mašo, ti si učenica 4. razreda, ti si Dunja 6. Kako je bilo u školi, škola je završena, je li tako? Da, u petak se završava. Je li vam žao? Ne, onako. Nije vam žao. Dobro, brzo će septembar, sad će i bazeni da počnu da rade, pa ćete i da plivate. Kako se družite sa drugaricama? Super. Koje su to sad igre što se igraju? Jesi igrate, kao ja što sam sad nikad igrao jako davno, u prošlom veku, žmurke ili šta se sad igraju, devojčice? Lasteže, ali imate lasteže? To se ne igra više? Pa onako. Nekada si igraju lasteže, da? Dobro. Ja i moji drugari pre prošle godine na letu kada je pala noć, onda smo se igrali žmurke, vije i tako igrali smo se raznih igara. Dobro, baš, sad se igraš sa drugaricama? Isto tako žmurke, na ulici se okupimo pa žmurke igramo ili ne znam, nešto sa loptom dobacujemo se i tako. Pozvaćemo sve dečake i devojčice da dođu u Ribarevu 35 u Novoj Pazovi. Šta nam sledi sada preko leta? Jel si dalje trenira? Jel nas čeka možda neko takmičenje? Ne trenira se više. Počet ćemo u septembru. Aha, znači sada je pauza? Da. Dobro, a šta vas da inače ovako volite? Mimo toga da igrate? I šta volite od muzike? Koji vam je omiljena pevačica? Omiljeni pevač meni, Michael Jackson. O, to ti je omiljeni pevač i voliš da igraš uz njegovu muziku? Da. Ja volim neke tamo strane grupe, ima ih više. I uz njihove pesme plešaš, igraš? Da, volim. Jel stalno ste u pokretu, plešate, igrate? Šta vam kažu drugari i drugarice? Ništa. Mislim što plešate i što volite da igrate? Ba, ništa. Jel im se to dopada? Onako. Ne baš. Dobro, svako nešto voli. Da. Koga pozdravljamo, Dunja? Mamu, tatu, sve što igraju sa mnom ples. Razrednu, celo moje odeljenje i niko više. I Zoricu. Dobro, Maša. Mama, tata, sestra, cijela porodica, svi što igraju sa mnom. Zorica, onda moje odeljenje, učiteljice. Dobro, one simpatije, to nećemo sad ništa javno. Nemamo. A nemate? Ne, ti. Pa pominjali ste mi nekoga, ali dobro, nećemo to sad javno, je li tako? Hvala što ste bile moje gošće, hvala Zorici i pozdravimo sve. Vaše drugare, odnosno jedan drugar je samo sa vama.
igra i vaše, i vaše drugarice i prijateljice koje igraju. I pozivamo sve poštovani gledalci, eto, ako hoćete da plešete i igrate, dođite u Ribarevu 35 u Novoj Pazovi. Hvala lepo i sve najbolje.